Marina bili zubi daš, majko, kako ljubi. Pogledaj, centar Zagreba, pari da smo u Kambelovcu. Doli je prvi red do mora, ovdje je prvi red do Ilice. Da sam ja zna da ti dolaziš, ja bo dijalog. Zajebaj, pogledaj za tebe. Pa čo Milicu nosi mojim godinama? Iće se košarkaš usrići s njom. Osam sila Taja mi dolazi. Taja? Otkad nju nisam vidjela. Šta je? Ništa. Šta je bilo? Šta je bilo? Deri se. Da misliš šta je bilo? Šta bude, ljudi ne budu skupa. Daj, ajde, pa nemoj biti tako A grez. šta nemoj biti grez, glupa pitanja, glup odgovor. A di si ti? Ma rekla sam Tani, popizila je na mene. Posvađali smo se na mrtvo ime. Šta si došla pravi skandal? Cijeli život praviš skandal. Ja pravim škandal. Ja pravim škandal. Kradeš, lažeš i praviš žrtvu od sebe. Ja kad umrem. Rekla si mi već, Da ne činite kažinu tvara. I ne iznajmljujemo turistima. To Nina, ali ti to nećeš.